Često se ljudi u psihoterapiji razočaraju jer vide da terapeut ne shvata kako oni to doživljavaju, ne shvata ozbiljno njihov problem. Dakle, ne doživljava ih ozbiljno i mnogi doživljavaju to vrlo često, pogotovo sa iskusnim terapeutima, da terapeut ne posvećuje dovoljnu pažnju, odnosno da nije preterano zainteresovan da sa njima radi. E sad, zašto se to dešava? Pa to se dešava zato što u terapiji terapeuti, pogotovo iskusni terapeuti, oni znaju da ljudi koji imaju probleme obično zauzimaju jedan od dva moguća stava prema tim problemima. Dakle, jedan je stav ovaj problem me žulja, smeta mi, ne slaže se sa mojom prirodom, ovo je problem koji ja ne želim da imam, ne bi trebalo da imam, otkud meni ovo, ja želim šta god je potrebno da uradim da se ovog problema rešim, ja želim da ovo razrešim, ja želim da imam dobar odnos sa nekim, ako tu obično se radi o odnosima, tako, u tim situacijama u kojima ljudi dolaze i osjećaju se zaglavljeni. Sa takvim ljudima terapeuti gotovo bez izuzetka posvećeno rade, zato što su to ljudi koji sledeći svoju unutrašnju dinamiku postižu rezultate. Dakle, njemu smeta, on se aktivno, on je spreman, vi vidite po njemu, po njegovim postupcima. Obično terapeuti na početku imaju neke male rituale ili testove kojima sami za sebe proveravaju da li klijent spada u prvu grupu o kojoj sad govorimo ili ovu drugu o kojoj ću nešto reći. Dakle, taj čovjek kad dođe, kad mu kažete dođi tad i tad, većina terapeuta nema sad ne znam koliko termina, tako, to su ljudi koji su, pogotovo oni koji su iskusni, koji dosta rade i koji rade različite stvari, on ne može da uzima nove klijente, znači retko može da uzima nove, ako već uzima novog klijenta, on može da vam eventualno izađe u susret da vam nađe jedan termin nekad. E sad vi imate čoveka koji kaže, da naravno, koji god termin, prilagodit ću se, izaći ću sa posla, uzet ću slobodan dan, radit ću ovo, radit ću ono, jer vi vidite, to je prvi znak da je čovek u ovoj prvoj grupi, da on ozbiljno shvata svoj problem i da on ozbiljno shvata terapiju. Terapija nije nešto što se nalazi, kvalitetna terapija, nije nešto što se nalazi na svakom koraku. Jako je teško naći dobrog terapeuta s kojim možete uspostaviti dobar odnos i s kojim možete raditi na povećavanju svojih kapaciteta za rešavanje različitih problema. Takav čovjek ne pravi pitanje da li mu je daleko, da li mu je skupo, da li mu je vremenski, da li može, pa će onda vidi i tako dalje. Znači, vi po prvom tom pogledu vidite, na prvi pogled vidite ko spada u tu prvu grupu ljudi koji traže rešenje, brzo i kvalitetno rešenje. U drugu grupu spadaju ljudi za koje, to je veća grupa, za koje se može reći ono što je poznato svim terapeutima, bez obzira na stepen iskustva, to je da problemi koje imamo nisu slučajni, dakle, oni su povezani sa našim karakterom. Dakle, to su ljudi koji bi hteli, imaju neki problem, neki loš odnos ili nešto, oni bi hteli taj problem da rešavaju onda kad on eskalira, kad ih on muči, kada se desi nešto što im je nepodnošljivo. Međutim, ne bi baš mnogo hteli da ga rešavaju. Oni bi hteli da ga nekako rešavaju, ali dok ih on mnogo muči. Čim se malo taj odnos negde popravi ili čim taj problem prestane toliko da ih boje, oni sad više nemaju baš puno vremena, nemaju puno ni para, nemaju puno ni energije, ni koncentracije. Sad ajde da vidimo da možda nije najbolji trenutak, ajde da vidimo i tako dalje, ali ne znam, imate li još neki termin i gotovo je sigurno kada tako razgovarate sa terapeutom koji je iskusan da će vam on sledeći put reći nema više termina, nažalost, eventualno ako je posebno dobro raspoložen, možda da se uputi kod nekog mlađeg kolege. Dakle, šta hoću da kažem? Hoću da kažem da ljudi su nezadovoljni terapijom ne samo zbog toga što nailaze na loše terapeute, ima loših terapeuta mnogo, nego zato što u suštini nemaju odlučnu potrebu, jasnu potrebu da rešavaju svoj problem
taj problem se slaže sa njihovim karakterom. Njima se nekako oni sami dopadaju dok imaju taj problem. Znate, to je ono kao neko me iskorišćava u porodici, ali ja sam naučio da treba da služim svoje porodici, svoje deci, svoje supruzi, svom suprugu i tako dalje. I onda jeste kad me baš mnogo nagaze i iskorišćavaju, ja ću onda da zatražim pomoć. Stvarno to nije u redu, to više tako ne može. Međutim, kad je to na nekom nivou koji mi je podnošljiv, to se uklapa u moju sliku mene. I ja u stvari živim jednu situaciju za koju ja ne želim ovde da kažem da je patološka, ne znamo šta je patološko, nekome je to možda prihvatljivo, ali razlog zbog koga vas terapeut ne shvata ozbiljno je taj što terapeut vidi više nego vi i on vidi da vi u stvari imate problem koji je rezultat vašeg karaktera, a vaš karakter vam je drag i vi taj karakter ne možete da menjate, tako da je to u suštini jedno gubljenje energije i gubljenje vremena. Dakle, ljudi koji su postizali uspehe u psihoterapiji, postizali su ih odlučno, postizali su ih relativno brzo, osim onih slučajeva kada su ljudi želeli da imaju dugotrajnu terapiju, zato što im je to značajno za kvalitet njihovog života, zato što im je odnos sa terapijom, način na koji sa terapeutom mogu da razumevaju i obrađuju svoje iskustva i svoje odnose sa drugim ljudima, značajan za povećavanje kvaliteta njihovog života. U drugim slučajima, kad se radi o nekom akutnom problemu, oni koji su ga uspešno rešavali su ga relativno brzo. Kad kažem relativno brzo u psihoterapijskim terminima, to znači za mesec, 3 meseca do godinu dana. Tako, znači sve do godinu dana, to je brzo rešavanje problema. Ja sam imao ljude s kojima sam radio koji su sve probleme rešili za 3 susreta. I to ne jednostavne probleme. Tako da, ali to su ljudi koji su ih rešili zahvaljujući tome što su se ti problemi njima desili na način koji je za njihov karakter bio neprihvatljiv i oni su bili spremni da učine sve da problem reše. Kod velikog broja klijenata imate situaciju gde bi on razmišlja da li bi na terapiju, pa se da li bi ja na terapiju, možda bih, kod koga bih mogla, ajde preporuči mi, pa sad ne znam, pa on mi deluje na telefon suviše sekantno, suviše odlučno, možda bi pa kod žene, da nađem neku ženu, ajmo sad, a i ona mi deluje vrlo onako, deluje mi onako dosta onako autoritativno, nije treba više neko mlađeg. I onda imate tu jednu situaciju gde u suštini čovek na kraju, svakom čoveku treba pomoć, tako da na kraju dođe u poziciju da ne može da nađe ozbiljnog terapeuta zato što je njegov problem deo dekora njegovog karaktera.